Predzadnja epizoda. I boga mi, žao mi što se ovaj serijal bliži kraju. Mada, imat ću im povratak otpisan, tako da... Cool. Ostao sam dužan od prošlog puta da kažem vezano za agente specijalne policije tokom Drugog svjetskog rata i koliko ih je zaista bilo. Pošto vidim da ih vade koji iz džepa, pogledao sam malo na internetu i istražio koliko ih je zaista bilo. Jedini podatak koji sam mogao ponaći mi je da se tokom novembra 1942. je tada brojalo se najviše agenata specijalne policije. I to gdje je u Beogradu samo bilo 147 agenata. Boga mi poprilično dosta, mada uzimajući u obzir koliko ih je ovdje poginulo u ovim epizodama, da, čudno. Idemo zajedno sa novom epizodom. Ranjenici. Grupa partizana predvođeni Milanom, on se vratio posle dužeg vremena, dele se na dva dela kako bi ušli na Dunav stanicu. Ulaze i sastavljaju od željezničara da stiže voz sa oko 50 Nemaca i govori mu Milan da kaže mašinovođi da beži. Stiže voz na stanicu, mašinovođi beže i počinje obračun. Padaju dvojice Nemaca, a saveznici postavljaju dinamit. Partizanovac ubije jednog, puca bombom još jednog, Milan ubije još jednog i pušta voz da kreće dalje. Nemac baca bombu i teško rani Milan. Šta je breo? Ko da su od titanijuma napravljeni. Sklanjaju se i čuju se eksploziju u pozadini. Znači, još 45 komada, neka bude tako. Milan i još dvojice partizana su lakše ranjeni i kreću se ka reci. Striko dolazi, a prli tihi večeri. Striko se zapetlja u neke stvari i govori im da mu treba pomoć, da do sutra uveče prevezu neke ljude preko reke, ranjenike, i da im treba lekar. Znao je Striko da su prli i tihi skojevci, tako da je ćutao o tome. Ipak ih Striko dobro čuva. U štabu gestapovaca dolaze Miro i Džokej kod majora Krigera. Kažu mu da su poslali prijavu vezano za Tihog, da im govori da je još od gimnazije bio za komuniste. Pokazuju im na Zrikije, kao i na Prlet. Čekat ću vas u ponoći, da zajedno odradimo posao. Muljanje krenulo. Tan, tan, tan. Tihi odlazi kod doktora Mirića i usput vidi Klaru gdje i ona odlazi u posjetu. Prvo odlazi kod Žileta mehaničara. Nije ni Žile budala pa da se pete u te stvari. A plus nemate tu lovu da platite to što vam treba. On kaže da će im pomoći, ali ako odeš kod Laze Trtice, nećeš obe da vas jure. I ja ću. Mada i Nemac je naučio reče govedo. Govedo. Nije ni meni lako. Krsta je kod Krigera i Kriger govori kako su naši špijuna i ubili ga. Ma bra, upropastili ste jedinu šansu da ih nađemo. I šta ćemo sad? Ubili ste doktora, pa Zrikija, pa Evajara i sad ovog. Postavili ste mrtvačica, ali ja znam, dođite sutra, saznaćete. Čibi zove Milicu i govori kako je njegovi nešto smeraju i da bude večeras na istom mestu. Na teniskom terenu dolazi Miro i Džokej kod Klare, te joj govore da su bili kod Krigera i da sumnjaju na Tihog i da se krije. Klara to negoduje jer ga je vidjela na ulici. Pravi kavaljer odnosu na vas dvojicu. Sutradan uveče partizani čekaju čamac da prevezu ranjenike. Striko i Tihi čekaju da patrola prođe i kreću do ranjenika. Doktor je kod Strikove kuće sa Prletom. Čuju šunjenje i sklanjaju se. A ko bi mogo to da bude, pitam se. Da te više nisam čuo. Stiže čamac i odvode ranjenik. Stiže kamion sa Žiletom i ne znajući da je to njihov, Čibi se uplašio. Jesi nesposoban Čibi, bre, svaka ti čast. Miro i Džokej su na nekoj igranci i kreću na dogovoreno mesto. Ipak je Kriger nezgodan čovjek. Ubrzo i Klara kreće da obavesti Tihom. Saveznici stižu do svoje destinacije i odvode ih do stričeve kuće kako bi doktor sanirao rane. Milan obilno krvari i ne zna se da li će izdržati. Saznaje da su Paja, Zriki i Mile poginuli. U međuvremenu, gestapovci zajedno sa Mirom i Džokejem kreću kod Tihog. Klara obaveštava ostale da gestapo stiže i počinju da se sklanjaju, ubacujući ranjenike. Stiže gestapo i kreće obračun. Pada jedan Nemac. Kamion neće se upali. Presisao majkim. Znači, isti si kod Cane Korubula, a? Pada Nemac što je volao pitu s jabuka. A on mi je bio drugi omiljeni. Striko pokušava da uđe u kamion, ali ga je hladnokrvan Dinc ubio. Ajoj. Tihi ubio još jednog. I još jednog. Kamion se napokon upalio, ali Miro ubije Klaru. I svi zajedno odlaze. Boga mi Tihi, budemo iskreni, previše su ti ruke krvavi. Ali previše. I to je to što se tiče ove epizode.
idemo sa mojim mišljenjem. Bolja dinamika. I po prvi put viđam Partizane u akciji. Promjena jeste bila potrebna, nema šta. Samo Milan dobro prima ove eksplozije. Da li kao Sunđer ili bolje od Sunđera? Ne znam. Ljubomora i izdaja Mire i Džokeja je interesantna, jer u to vreme, ko je dobar sa Gestapom, oni bi izdao svakoga koji ima i trunku sumnje. Ipak su im pozadine bile bitnije da se sačuvaju nego da budu likvidirani. Striko, iako si malo bio u ovoj seriji, ipak si mi ostao drag u srcu. A ti Čivi, ja ne znam šta sa tobom da radim. Totalno razočarenje. Jest da je takav karakter u pitanju, ili ti takva gluma, ali razočarenje. Ali zato provalio sam veoma interesantnu stvar. Tihijev krvavi pir. Koliko je ljudi poginulo zbog njega? Imamo ih previše. To je njegova prednost. Koristi šaram kako bi naveo druge da idu sa njim. Preveliki broj. A zato i Prle dugo izdržao. Morat će nešto tu da se promeni. Ali dobra epizoda. Svidjela mi se. Tako da sve u svemu 8 od 10. Toliko za danas. Vidimo sljedeći put. I upamtite, vreme je dragoceno. Uživaj.